Donošenje budžeta Vojvodine očekujemo u narednim nedeljama. Upućen je zahtev da se hitno sastane i radna grupa koja treba da radi na izradi zakona o finansiranju pokrajine u skladu sa onim što piše najviši pravni akt, piše u najvišem pravnom aktu naše zemlje, u skladu sa onim što je zahtev Evropske komisije. Ukoliko se to i ne dogodi, budžet svakako mora biti donet u narednih nekoliko nedelja, dakle ili kraj novembra ili početak decembra.